bio bi to lep scenarijo posle vikenda da se vratimo s bodovima. Slažem se sa vama i idemo goste protivniku. Pa, u ovom rangu jedan od organizovanijih i stabilnijih klubova, klub iza kog stoji fabrika Metalac i grad i klub koji ima kontinuitet, kvalitetnog trenera, poznajem ga sa licence Stankovića. Sigurno su studiozni, posvećeni i imaju kvalitet i ambicije da završe u višem rangu takmičenja, uveren sam. Ali ovo ponavljam i već nekoliko puta, to su stvari koje nas se specijalno ne dotiču. Evo, više kao neka uvertira za utakmicu. Mi smo okrenuti sebi, ono na što se ja oslanjam je kvalitetan rad i ambijent u klubu i u našoj svačionici. Veliki sam optimista, imamo jasne ideje kako ćemo igrati. Opet ponavljam, ne prilagođavamo se ni jednom protivniku, okrenuti smo sebi, ispravljamo svake nedelje sitnice. Uglavnom to stvari taktičke prirode. Ono što je meni bitno i to uvek ponavljam momcima je pristup i energija s kojom se izlazi na utakmicu, način kako se reprezentuje i klub i grad, i to je ono što uvek tražimo. Ostale stvari, znate i sami, su mehanizmi i navike koje stvaramo kroz tu metodologiju i kroz taj trenažni proces, i ono što bi ja voleo da se dešava, da kako odmiče prvenstvo, sve više tih kvalitetnih stvari se vidi, mi da ponavljamo partije kao iz prethodna dva kola i još da budemo kvalitetni i stabilniji. Ono što meni imponuje, zaista da u protekle dve utakmice protivnici su šutnuli po jednom na gol, ne iz izgrađenih akcija, nego eto, toliko smo im dozvolili. Ja bih zaista voleo da se takve stvari ponavljaju u što većoj meri. To bi značilo da mi radimo dosta stvari kvalitetno i u tom pravcu mi idu razmišljanja. Optimista sam i verujem da možemo da napravimo seriju kvalitetnih rezultata. Ja ću još biti iskren sa vama, nisam ekipu vodio na gostovanju. Ono što sam ja upoznao do sada mi daje za pravo da verujem da ova ekipa, i ono što je činjenično, da ova ekipa već osvajala bodove na strani, da ne bi trebalo da bude drugačiji pristup kod njih, na nivou navika, kad idete na gostovanje. Tako da verujem i želim, i eto, radoznao sam da vidim kako će to izgledati. Naša priprema za utakmicu uvek ista, to su osnovne informacije o protivniku, nešto u vezi sa njihovim specifičnostima, nešto što oni rade drugačije od ostalih, ali verujte, to je u nekoliko treninga po desetak minuta na nivou informacije i to kako mi odgovaramo na eventualne te neke pretnje koje mogu da budu po naš gol i nešto što oni rade drugačije. Sve drugo što se dešava u toku nedelje, analiza, korekcija, sve je okrenuto nam. I sve je u cilju da mi budemo što reprezentativniji, što kvalitetniji, što takmičarski, da budemo stabilna ekipa. Ja ponavljam, ono što ja želim je da ekipa ima konstantnost. To je po meni osnovna odlika kvaliteta fudbalskog, da imate konstantnost, da i kada ste u problemu, mi u utakmici protiv Radničkog smo imali dosta izglednih prilika, ali nije nam dolazio drugi gol, ali onda kad neće da vam se utakmica otvori kao protiv Bačke, da do kraja završite visokim rezultatom, onda ne smete da primite gol. I to je ta neka ozbiljnost koja ja verujem da ekipa već ima i da može da bude još u većoj meri. I samo za kraj još, dakle, ono što bi nama novinarima bilo prodjava, da li na sve igrače računate, imali povređenih kartoni, kakva je tu situacija? Situacija je nepromenjena, jedino je Rastko Šuljagić van trenažnog procesa. On, po poslednjim informacijama, bi trebalo da dođe u ponedeljak i da se priključi grupi. On završava tu terapiju i eto, to je što se tiče. Mi
nećemo praviti velike oscilacije u sastavu, još uvek nismo na tom nivou zamora, ni rasporeda da pravimo rotacije, ni to mi nije strano i ja verujem da postoji veća grupa igrača koje mogu kvalitetno da odgovore zadacima, da nisu to samo onih 11 koji su bili u prethodnih nekoliko utakmica.